Za stolni tenis bih rekla da je jako brz sport, jako je i kompliciran. Trebamo donositi jako dobre odluke u što kraćem vremenu. Svaki profesionalni sport niti je zdrav za naše tijelo, a rekla bih čak ni za um. Poludimo nekad. Anđela! Konkurencija u mom sportu je toliko jaka da se ja znam zapitati zašto sam baš izabrala stolni tenis, zašto nisam promislila da su tu kineskinje i milion Kineza koji treniraju svaki dan. Gledam na nastup na paralimpijskim igrama kao nagradu za sav trud koji sam uložila svih ovih godina u dvoranama. Jeste li ikad poželjeli zaviriti u nečije snove? Ja sam Anđela Mužinić i ostvarenje mojih snova gledajte na paraolimpijskim igrama u Tokiju. One znaju kako se pobjeđuje. Hrvatske olimpijke za Tokio.